Dobro večer, dragi gledalci, dobrodošli. Kao i svake subote u emisiju Pitanja novinara. Hvala, dobro večer, draga publiko. Ja moram da kažem da je večeras možda i teže nego ikada započeti ovu emisiju. Moram da kažem da smo danas svi ostali nemi i potpuni muk zavladao je našom televizijom, jer nas je iznenada napustila naša drugarica, koleginica i prijateljica Ksenija Vučić. Izjavila bih saučešće njenoj porodici i moram da kažem da se i lično i profesionalno najteže nosim sa ovakvim situacijama i ovo je bio trenutak kada sam morala i da zapišem sve ono što ću reći. Međutim, Ksenija je bila jedan od onih profesionalaca koji bi to najbolje razumeli i neko koji je profesiju držao malom prstom. Tako da to nastavljanje dalje sa programom večeras je sigurno teže nego ikada i barem od kad sam ja došla na televiziju Pink. Sigurno sam da će to razumeti i moje kolege koji će večeras postavljati pitanja za drugarima, jer da si nekako kao profesionalca Ksenija i tekako i naučila, a i zadužila, i hvala joj što smo je poznavali.